ovakva demonstracija ženske košarke na ovom parketu do sada nije viđena. Svaka čast na pristupu igri, na načinu kako su vaše devojke odigrale. 117-36 protiv Partizana. To je malo, ja bih rekao, ajde, neće do kraja. Pa ne, nismo ni jurili da bude ovoliko, nismo pravili razliku ovoliko, nego jednostavno... Mi niste gledali u semafor. Pa stvarno smo, dosta smo bolji od njih, jer većina, 90% ovih devojaka igrala je prvu ligu ove godine za prvi tim i osvojili su kup, tako da, to je samo tako sad trenutno stanje stvari između nas i Partizana. Ovo je bila demonstracija savremene košarke i u napadu i odbrani. Agresivno, sa dosta trčanja i to je to što mi radimo tokom cele godine. Hajde da vas pitam sad, s obzirom da ste u tome, je li ovo neki kvalitet, onaj gornji u ženskoj košarci? Ima li bolje od ovoga? Pa ja mislim da kod nas nema. Jer ova deca stvarno daju, ginu jedno za drugu, znaju zašto su tu, znaju koji im je cilj. Mislim, mi se borimo za ono što se bore svi, da osvoje da budemo prvi. E sad, nadam se da ćemo uspeti u tome. Ali načini na koje se bore ekipe su različiti. Ovo je onaj pravi način i ja pretpostavljam da je ovo budući prvi tim, da je ovo budući šampionski tim. Nadamo se i mi, iz vaših usta Božiš. A u toj seniorskoj konkurenciji kako ste igrali? Bili smo finale sa Koraćem, bili smo drugi u Srbiji i osvojili smo kup, tako da je odlično. Što se nas tiče, ova sezona je odlična. Imate sve uslove, košarkaške, klub Crvena zvezda, dobro radi sa prvim timom, dobro radi sa juniorima, sa mlađim kategorijama. Pa zahvaljujući... Da li se to prenosi na žensku? Pa naravno, mislim, zahvaljujući muškom klubu mi imamo dve hale u kojima treniramo, termina koliko god, tako da imaju sve uslove da bi napredovali i da bi bilo ovako. Je li one veći deo vremena odvaju za košarku? Ne, one idu u školu redovno, mi gledamo treninge, ili su pre podne, ili su posle podne, pola ekipe trenira pre podne, pola posle podne, pošto su različiti smenama i vidimo se na utakmici. Meni je prvo kao zvezdašu bilo drago, što nije bitno u ovoj priči, ali mi je drago da smo videli jednu demonstraciju, mi smo evropski prvaci. Dolazi generacija koja će, verujem, ja se nadam da će Maljkovićka doći u nedelju, mada ih ona zna sigurno. Da, zna i sigurno. U svakom slučaju, nadam se da će biti naslednici. E sad, da vas pitam, ne znam da li ste bili u Pirotu. Nisam, prvi. Neki prvi utisci imate, čujem da ste u ovom modernom hotelu, našem novom. Jesu. Najprej o prvim utiscima kad je u pitanju grad. Prvi utisci, došli smo autobusom, ušli smo u hotel i došli smo na utakmicu, ali ovaj hotel je posla ekstra, nema bolje. Tako. Dobro, ste gledali malo našu ekipu? Jesu. Čestitao sam vašem treneru, stvarno super. Treća četvrtina smo ih dobili. Jeste, znam, vidio sam. I otišao sam, imao sam sastanak i kad sam izašao četvrte, bilo mi je krivo što nije to malo. Dobro, mnogo vam hvala, evo ruka. Samo kako beše ime prezime. Predrag Stanojčić. Samo napred. Važi, hvala puno.